21. Kosar 2017. gospodovo leto se nalažeme na mostat na Drine. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe Sokolić. Da se ne prijavio za Zvezda Grand, da ide u tipsku, pobedio bi tamo. Javi se tamo u tipsku. Kako peva čovjek. Sile Mandelića Sanija. Paša Sokolić. Optika je ovdje. Pa ova vredi za... Ovo vredi za 1000 €. Prekrasno. Slično kamen mus u Makedoniji skup. Je. Uzima neki manetar.